Poštovani gledalci Informer podcasta, imam izuzetnu čast da u našoj emisiji pozdravim i razgovaram sa gospodinom Veliborom Vukašinovićem. Dobar dan, gospodine. Dobar dan, poštovani. Neko bi vas nazvao doktor teorije zavere. Moguće, da pripisuju. A kad ste počeli da se interesujete za to, kao, kako bih rekao, iza scene, za stvari koje se ne vide, za... Od uvek sam bio zainteresovan. Prva teorija zavere je bila, veoma rano sam shvatio šta je bila taj narodnooslobodilački rat, takozvani, i tako dalje. Šta je drugi svetski rat na našoj teritoriji bilo? Tu je bilo i pilota koji su bili u NDH, u zemljoplovstvu. Čak i pilota koji su se borili pod Staljingradom. I onda meni to nije bilo u početku jasno. To nije bilo samo među pilotima, to je bilo ješte, i kod naravno, nas. Naravno, ali to je meni bilo veoma interesantno. Ja sam tu upoznao neke divne ljude koji su se, kasnije sam shvatio, borili na Staljingradu, koji su bili u vazdušnim borbama nad Sovjetskim savezom i tako dalje. Bili iz nezavisne države. U okviru Plave legije, nezavisne države Hrvatske, koji su inkorporirani u naše vazduhoplovstvo. I onda sam negde video, a glavni motiv... U to doba to je bio težak greh, da se čovek nešto tu razdvaju. Bio sam klinac i Skoplje je imalo jedan divan deo, u stvari to je kraj Skoplje, tu su svi stadioni Vardara, nekog Rabotničkog, tu je bio i vojni, neka vojna oficirska bašta. I meni se kao klincu dopalo, tada je bilo i podoficira pilota, koji kad popiju... I kad se napiju, skaču u fontanu, kupaju se. Šta oni rade, oni su piloti i ja hoću budem pilot. Meni se to jako dopalo. Sloboda. Sloboda, da. Zašto Jugoslavija nije mogla da opstane? Nego se desilo ono što se desilo. Šta da vam kažem? Već, da vam kažem, nekako moj odlazak u akademiju, moj odlazak u Zadar, to vam je 70-71 godina, to je vreme mas poka u Hrvatskoj. To je već tada, mi smo samo kao klasa izvedeni da obiđemo grad Zadar, ali je to bilo jezivo. Tu je krenula promjena naziva ulica, pa je recimo ulica Ivana Ribara, bila ulica Širokog Brijega i tako dalje. Počeli su da menjaju imena ulicama i tako dalje. Još 70. Momci su, da, 71. Nosili ustaške kape na glavama, mislim, počelo je onako, to je taj mas pok. Mi ono što smo znali zvanično to kao da je gospodin Tito to sve sredio. Nama je bio zabranjen izlaz u grad, jednostavno, ono, košarkaška utakmica, Crvena zvezda, Zadar, mi ne možemo da odemo. A mi Srbi smo i dalje mislili da možemo da opstanemo u takvoj zemlji. Neko nije to doživao, ko nije vidio što se tamo dešava, nije ni imao predstavu. To je zaista bilo onako... Kasnije se čak ispostavilo da su svi pitomci Vazduhoplovne akademije bili predviđeni srpske nacionalnosti za... To je dramatično bilo. To sam čuo od vrlo ozbiljnog čoveka, da je, mislim, Pag bio logor u koji je trebalo da bude smešteno. Priča to 70-im. Da, to je veoma... To znači ono uveliko bratstvo. I ono Karađorđevo, nije to. To je već bilo onako zapaljeno, onda Karađorđevo je bila prekretnica. Sastanak Tuđmana i Miloševića. Tako je, ja sam kasnije saznao da je u onom momentu kada je Richard Nixon došao u posetu Beogradu, on prvo slete u Zagreb. Bio je u Kumrovcu. Da. Slete u Zagreb i Miki Tripalu i Savki Dapčević čestito u skorašnju nezavisnost. To je definitivno stvar koju sam saznao. Prema tome bilo je, Amerika je imala svoje prste u svemu tome i kako je to izbegnuto, koje su to pretnje bile i tako dalje za proučavanje. Ali hoću da vam kažem da to nije bilo ni malo jednostavno razumeti u stvari to, ni tu podelu, ni taj zakon iz 74. godine, pazite, koji je... Mislite na ove ustave? Da, ustav iz 74. godine koji je bio detonacija definitivno za raspad Jugoslavije. Šest republika, dve pokrajine i tako dalje. I to baš u Srbiji? Ne, ali to je bilo ono... Miris baruta se osjećao već, miris rata se osjećao i tako. A ko je doživao, ko je bio na odsluženju vojnog roka ili u akademiji, recimo u Zadru, kao što sam ja bio i ko je video to, tamo je bila kompleksna stvar kada je vojska u pitanju, tamo je bio u toj ulici Marka Oreškovića i škola protivvazdušne odbrane, odnosno škola akademije,
tri godine akademije u Beogradu, četvrta godina akademije, koliko se sećam, u protivavionskoj artiljeriji, u artiljeriji i tako dalje. Znači, Zadar je bio grad pun vojske i pored toga što je bio pun vojske, su se dešavale takve stvari. Izrazitog neprijateljstva prema... I to neprijateljstvo se u nekom slučaju manifestovalo pojavom tog fašizma, neonacizma. Jeste, jeste, sad, definitivno. Hteo sam da pitam, mi smo već apsolvirali i znamo, nažalost, većina nas je to preživela i proživela, ove ratove krvave 90-ih godina, koliko taj raspad Jugoslavije i ono sve što se dešavalo sa Jugoslavijom na spoljnom, međunarodnom planu i unutrašnjem podseća na Ukrajinu, na rat u Ukrajini? Pa gledajte, u nekim elementima jako podseća. Podseća u tom smislu što su zaista... Nas ukrajinske, ja sam dosta znao o tome, ali ukrajinska istorija, istorija Ukrajine je bila pokrivena velom tajne, ta priča o Banderi, o tome, o unijatima, o tome kako je to bilo krvavo, koliko on ljudi pobio, koliko je tu... To se krilo, slično ne, to se nas, zaista, to da. Se krilo, to se krilo, kasnije zbog su neke abolirani, bolje budućnosti. Zbog neke bolje budućnosti, kasnije su abolirani ti koji su bili takvi, inače, ono što smo mi znali iz istorije. Ali uvek je tu meni otkuto opredeljenje za istoriju. Sve ovo što sam vam ispričao, pa čekaj, evo, ako hoćemo i ova priča o Ukrajini, uvek je to bilo, tu bilo nešto skriveno. I nešto što je bilo meni jako interesantno, jako sumnjivo. Šta se tu zapravo dešavalo? Ono skriveno je u stvari ono najvažnije. To što je skriveno je razbilo Jugoslaviju i to što je skriveno je uradilo Ukrajini, ovo što se sada Ukrajini dešava. To su vladari i senke. To su, tako je, vladari i senke. Inače, mi smo bili u jednom momentu, naoružani američkim naoružanjem, američkim tenkovima, ono kada je Tito rekao ne i tako dalje, negde je bila pretila opasnost da nas Rusi napadnu, je li tako? Da, da intervenišu kao što ali su intervenisali. Ali su Ujedinjene nacije verovatno da nas intervenišu, ali to je bilo ono, na ivici i marici, hoće li to uraditi ili neće uraditi. Pokazivali su stalno onoga Staljina koji je rekao kad malim prstom mrdnem nestaće Jugoslavije. Da, pa i to je bila realna stvar. Mi smo na sve strane bili okruženi. Ja se sećam i tih priča, jako dugo se pričalo o tome. Sećam se jako mnogo svojih drugova. Ono kad ti neko kaže, ej, deda mu je bio informbirovac ili otac mu je bio na Golom otoku. Verovatno su i ovi tamo imali neki svoj Goli otok i prikrivali te sve zločine. Da ne, gulage su imali, neverovatne, evo. Imali su ogromno prostranstvo. 11 vremenskih zona imali su gde da ih smeste. Još uvek. Znači, krajnje, ni sever, ovo gde umro Navaljni sada i to su ti zatvori koji su kazamati. Ali su to bili ljudi koji su ujedno i radili. Ima jedna zanimljiva stvar. Kako da vas ne interesuje istorijski aspekt svega toga, vi krenete u napad na jednu Sovjetsku Rusiju, Hitler krene u tom pravcu i onda konačni ishod, gube rat, Rusi sastavu na Reštagu ističu, svaki sedmi nemački vojnik se vraća iz Rusije. Drugih ne, ostalih nema. Nisu živi. Razumete, to je strašno. Zar nije to čudno da... Desetkovana nacija. Da svaki napad na Rusiju je išao preko Ukrajine. Pa i Napoleon, da, i Napoleon je krenuo tako, pa su Rusi došli do Pariza. I ljudi moraju da imaju svest, istorija se ponavlja. To je neverovatno. Ali je to dobro? Pa gledajte, treba računati s tim. Znači, stalno imaju ideju da raskomadaju Rusiju. 11 vremenskih zona, sve svetske sirovine, samodovoljnost. A gledajte, a samo 140 miliona, pre Ukrajine sada, 140 miliona stanovnika. Ja, pokriva čitavu tu kažete, teritoriju. A ja mislim 150. 140, 150, ne, 150 kada su zauzeli Mariupolj i tako da je novih 10 miliona je priključeno. Inače imali su 140 u pravu ste. I to je onako, mislim, jedna zanimljiva krvava istorija, ali zanimljiva istorija. Smatrao sam da čovjek nema prava da ne zna ništa o tome. Svemu. Tako da je me od uvek interesovala i geopolitika. Ali vi ne objašnjavate te
geopolitičke stvari, kako bi rekao, dnevnom politikom i nekim običnim viđenjima. Vi imate konstruktivnije objašnjenja. Ja to objašnjam kao pojavu dugog trajanja. Da, i onda ovako malo je to fascinantno s jedne strane, ali ovako i šokantno. Da. Kad vi počnete da objašnjavate, ja ni ne znam zašto se to zove teorija zavere. Ne, to nije teorija zavere, to je zavera u praksi. To je zavera. To je zavera u praksi. Ja sam, recimo, ne sada da ističem, ali kada imate tu varijantu predviđenja, pa kažete šta bi Rusi želeli, znači operacija demilitarizacije, denacifikacije, s jedne strane. S druge strane, imate Odesu koja je ruski grad, koju pominju. U prvim emisijama, u prvim mojim gostovinjama pre dve godine kada je sve ovo počelo, ja sam rekao da je njihov cilj Azovsko more i da je njihov cilj Delta Dunava, Nikolajev i Odesa. I to će se desiti. Gledajte, to će se desiti jer iz više razloga oni žele sa Crnog mora da potisnu Ukrajinu. Evo, već su počeli da grade neke instalacije, da pripremaju NATO pakt. Rusi neće dozvoliti NATO pakt u Odesi. Ko gradi instalacije? NATO pakt. NATO pakt? To nisu, to još uvek nije gradnja baš pravih luka i pravih vojnih baza, pomorskih i tako dalje. Ali zamislite te dve takve flote, to Rusija sebi ne sme da dozvoli uopšte. Razumete, mislim, to je... Ona inače ima problema sa morima. Znači, donedavno je, znači, oni ima severnomorsku flotu, koja je otprilike 3-4 meseca godišnje u funkciji, sve ostalo ima zaleđeno more, sad su moćne ledolomce napravili, pa s jedne strane ima i globalno otopljavanje, jer tako preko Norveške, koja je verovatno jedan uz Vardarsko-Moravsku dolinu od najznačajnijih akupresurnih tačaka Evrope, znači to je taj transport. Putni pravac. Putni pravac koji je kraći, pogrešit ću, ali ako vam kažem da je 70% kraći od prolaza kroz Suetski kanal. Znate šta to znači u transportu? Pa ovako znači za nekog osvajača privlačan plin. Da, ali gledajte, to je put kog će i Kina koristiti, to je s jedne strane. S druge strane, tu se radi o Arktiku. Šta sam ja hteo? Arktičkim bogatstvima. Šta sam htio da kažem, kad ste pominjali Dunav, mislim, ako bi se desilo da Rusi krenu ka Dunavu, onda se stvarno, ovo pitam zbog nas, jer onda bi nam se rat jako približio, a pošto smo mi Dunavska također zemlja kroz koju protiče Dunav, koliko bi mi morali da se umešamo u to, da li bi postojala opasnost po nas, po Srbiju. Sveta reka... Dunav, znači ko kontroliše deltu. S druge strane, NATO pakt, baze NATO pakta su nanizane uz Dunav. Da, ali ko kontroliše Dunav, ko kontroliše deltu Dunava i uliv Dunava, ušće Dunava u Crno more. To pričam, zato što mislim da to ovi ne bi propustili. Kontroliše centralnu Evropu. Kontroliše sve ono što ide, Rajna, Majna, Dunav. Da, i gore Severno more. Severno more, naravno, to sve povezuje. Dunav, Rajna, Majna i Severno more. To je u toj meri strateški opasna stvar. A ima još jedan faktor. Znači, a taj faktor je u priobalju Crnog mora. Se nalaze ogromne rezerve gasa i nafte Crnog mora. Znači, ispred Odese, da tako kažemo. Tako da je to još jedan od značajnih faktora. Na sve energente koje Rusija posjeduje. Znači, zar vam se ne čini naučno fantastično da je 11 vremenskih zona i toliku teritoriju, izraženu toliko miliona kvadratnih kilometara, kontroliše 140 miliona ljudi. I to uspešno? Uspešno. Sve ove godine. Govorite o 10 puta većim nacijama kao što su kineska, indijska i tako dalje. Još da nisu prodali Aljasku. Da, ne, pa gledajte, to je relativna stvar da li je Aljaska prodata. Ona je iznajmljena na 100 godina, pa je prošlo 50 godina. Postoji ta priča, ja ne znam koliko je realna. 50 godina, dakle, niko, da li je Aljaska prodata ili je iznajmljena na 100 godina, ali pre 50 godina je prošlo tih 100 godina i tako dalje. Šta će s Aljaskom biti? To će biti veoma interesantno, mislim, to Barentsovo more i taj... Samo, znači, bukvalno bi sad razbili jedan mit da su Rusi, da je ruski knez ili ko već prodao Aljasku. Ona je iznajmljena na 100 godina, to je definitivno... Pa kako Rusi to puštaju? Da li se,
Gledajte, ne mogu oni da se prostrešli koliko je guber, dugačak i tako dalje. Oni sebi ne smiju da dozvole luksuz rata na nekoliko frontova i tako dalje. Oni kad su krenuli na Evropu, oni su se prilično obezbedili na istoku. Ključni saveznik Kina. Ne možete da ratujete na više frontova. Tačno da ih je izginulo mnogo, ali oni su istakli svoju zastavu na Berlinu. U Berlinu. Yes. Pobedili. A kad su hteli da ponište to, onda su kao onoga što je kačio zastavu, dodali mu sat na ruci, kao da je ukrao satove. Da. Ne znam da se sećate te 90-ih, te montaže. Da, ma montaže su to bile. Ovo je kao što je zabio zastavu, kao imao satove na ruci. Gledajte, ima tih elemenata u svakoj vojsci. Ali baš da ide da zabije zastavu pobedničku pa sa ukradenim satovima na ruci. Ma dobro, mislim, a šta su oni radili u Rusiji pre toga? Ne zna se. Koliko su ljudi pobili, koliko je Rusija izgubila u tom? Bilo je. Ljudi su svedočili o tome da je raspoloženje u Rusiji prema Staljinu bilo takvo da su hteli da se pridruže Hitleru samo da sruše Staljina. Međutim, i Hitler ih je ubijao i onda su ostali, kako bi rekao, Rusi, koliko je bio teror s te strane. Da, ali imate tu relativnu blisku, to se non stop razvija, ali to nekakvom ideologijom postignuto, recimo, istočna Nemačka, to je narod slovenskog porekla. To je narod slovenskog porekla i tu postoji jedna veza i bliskost. Lužičke Srbe? Na Lužičke Srbe, pazite, imate tu i neku bliskost, ali jako ideološki rađeno da se ta stvar razbije. Međutim, kad odete u Moskvu, kad odete i pogledate one stanice metroa, kad vam neko objasni da su nekoristeći alat, to nemački ratni zarobljenici radili rukama. Nemoguće. Da, moguće. Rukama? Moguće. Ja sam upoznao Rusa, generala, koji mi je potvrdio to. A mislite na mozaike, one male? Na aerodromu Bikovski, jedan od aerodromu u sistemu. Nisu kopali rukama, nego... Ne, kopali su rukama. Kopali su rukama. Da zapamte kako je... Ja vam kažem, svaki sedmi Nemac se vratio i oni to nikada nisu zaboravili. Svaki sedmi... Ali evo ih sad opet zveckaju oružjem, evo, Scholz onaj... Zveckaju oružjem, da vam kažem, zveckaju oružjem, ali su ono slavno učutali kada im je Severni tok, što je njihova ekonomska žila kucavica, je li tako, Severni tok 1 i 2, miniran. Ali potpuno je neverovatno da je prva, to ćemo isto ću vas pitati, o tom medijskom ratu, prva vest je bila, Rusi su sami digli svoje. Da, zamislite. Šteta je ogromna, baš sam danas. I to ne može svako da je, da zaroni toliko duboko, da izvrši tu diverziju. Ne može, ona je pripremana, ali mislim, bilo je sasvim jasno ko je to uradio. I ko ima resurse da to uradio. Zato što je to značajan ekonomski gubitak i za Rusiju. To je veliki prihod donosilo Rusiji. Nije li to bio cilj tog rata protiv Rusije? Pa u suštini je bilo, nekoga je drugačije malo zamišljao, bio je cilj slamanje Rusije. Sad kupuju skuplje gorivo, američko, gaz. 7 puta. Znači, gaz koji se pretvara iz tečnog stanja u gasovito stanje, ogromnim s ogromnim troškovima. Preko okeana. Znači, da je Nemačka okupirana zemlja, dokaz je to, ti ne vodiš suverenu politiku. Čim ne vodiš suverenu ekonomsku politiku, ti nisi gospodar situacije. Ti si pod okupacijom. Drugim rečima, Nemačka je taj, jedan deo Nemačke je, Rusi su prvi popustili s okupacijom, oslobodivši istočnu Nemačku, tako, a još i dalje pod američkom okupacijom. Nemačka je okupirana. A zar nije i cela Evropa? Jeste, ima jedan zanimljiv detalj, ja ga vrlo često ponavljam, jedna moja prijateljica koja zna u kom pravcu idu neka moja interesovanja, mi se javila iz okoline Hanovera u jednom momentu i rekla, postaću ti sada nešto, pogledaj pa me zove da komentarišem. Poslala mi je video zapis jedne kolone u oči svega ovoga što se počelo dešavati, u oči korone, u oči uopšte, ja mislim je to sastavni deo, ta operacija, sastavni deo svega ovoga. Jedna neprekidna kompozicija, ja ne znam koliko je taj snimak, imam ga negde u telefonima, trajao. Znači, to su vozovi natovareni haubicama, tenkovima, naoružanjem. To je ona najveća NATO vojna vežba. Ne to, nego oni su mnoge baze napustili.
ja sam imao prilike da vidim, a kako sam imao prilike da vidim i kao civilni pilot, sam gledao te napuštene baze koje je Ryanair, ove low cost kompanije, Ryanair, Wizz Air su koristili, ne ove zvanične aerodrome, Frankfurt. Recimo, nego dva aerodroma, dve baze kraj Frankfurta koje su pripadale NATO paktu. Mnoge vojne baze američke su bile konzervirane. I na njima se i odvijao taj saobraćaj. Desila se, ja sam toga bio potpuno svestan, eto to je vrednost toga i čime se bavim, je tako? To je bila svojevrsna reokupacija Nemačke. Tu je u jednom momentu došlo, ne zna se koliko vojnika. Kakav se to break desio? Ekonomska kriza u Americi? Pa jeste i ekonomska kriza. Taj ratni lobi, pričat ćemo i o njemu, i ta neka vlada u senci. I ekonomska kriza i Nemačka je dostigla vrlo visok nivo, što je pretpostavka za samostalnost. Počelo se zuckati o tome da će jako mnogo dati za vojni budžet. I to je neko hteo da spreči. Nova militarizacija Nemačke. Postoji takođe jedna verzija da taj ratni lobi u Americi veruje da Amerika najbolje živi kad ratuje. Naravno. I da je isto najbolje živjela kad je radila za porušenu Evropu. Kad su američke fabrike snabdevale čitavu Evropu svim proizvodima. Oni su porušili pola Evrope. Mi smo, ne mogu da kažem, neznatne štete doživjeli, ali je 5 puta više žrtava bilo u američkih 12 bombardovanja Beograda 1944. godine nego u apriškom Beogradu. U apriškom bombardovanju Beograda. Sem toga, Nemci su mnogo selektivnije gađali, jer su pogodili biblioteku, namerno, Srbije i tako dalje. Ali šta su Amerikanci gađali? Oni su gađali porodilišta, logor na Savi, tamo gde je bilo staro sajmište, je li tako? Oni su gađali Krunsku ulicu, gde su domove za nezbrinutu decu gađali, tako, ali je 4 do 5 puta žrtava i toliko je i veća materijalna šteta bila. Postoji takođe svedočenja da su to radili na zahtev partizanskih komandanata, da bi lakše... Samo delimično. Ja znam da je to jezivo, to je jeziv zločin, ratni zločin, to bombardovanje Leskovca. 1944. godine da je britanski oficir, reći vam, oficir koji je bio oficir za vezu sa Kočom Popovićem sa obližnog brda posmatrao to bombardovanje Leskovca gde je više hiljada ljudi ubijeno. To je bio dan koji se proslavlja jer je bio i rođendan kralja Petra. Trg je bio pun, Leskovac je uništen. Pa ne samo Leskovac. Niš, Prokuplje, Paraćin. Tamo gde nije bilo raspoloženje prema komunistima. Nikakav garnizon nije bio u Prokuplju. Prokuplje je bombardovan, razumete? Gde nije bilo previše predobro raspoloženje komunistima. Beograd je urnisan, razumete? I meni jedna stvar u suštini smeta. Meni je u redu ta operacija Halijer. Bio sam na... Spašavanje američkih pilota. Da, ali to su uglavni. 90% američkih pilota koji su bombardovali Srbiju. Blago nama. Da, blago nama, i sve je to u suštini, da vam kažem, znači opet 90% ili 100%. Jugoslovenska vojska u otadžbini odradila te pranjane. Da se mi ne zavaravam uopšte. Kao to je zajednička akcija. Ne, to nije zajednička akcija. Znam ko je radio pranjane. I bio sam tamo i razgovarao. Čak i sa ljudima koji su bili mladi, ali se sećaju. Pa snimljen je film sada, ali? Da, operacija Halijard, ja ga nisam ni pogledao. Zato što bih pozdrav Raduša Bajića. Možda bih mogao da budem razočaran. Ja znam šta je, koga su oni. Oni duboku zahvalnost gaje prema nama, ali oni su bombardovali Srbiju. Oni su bombardovali stanovništvo. Civilne ciljeve su bombardovali u Srbiji. Jednostavno, i uglavnom su obarani nad Srbijom protiv avionskom nemačkom artiljerijom. Neko im to ne bi oprostio, a mi Srbi sve praštamo. Da, strašno. Oni su destruirali Niš, Paraćin, Ćupriju, Podgoricu su sravnili sa zemljom. Mislim,
Oni su srpske gradove sravnili sa zemljom. Oni su... I onda su se njihovi unuci vratili, pa ovaj, doduše ovo sad nisu samo Amerikanci, ova NATO intervencija kad je 99. bila, bilo je ne znam koliko, ono 30-ak zemalja, piloti iz više zemalja. Pa to je bilo onako. Nemaca, Danaca, Engleza, da. Amerikanaca. Gledajte kako to polako ide, znači to je zaista jedan presedan, to bombardovanje bez adekvatnog opravdanja, bombardovanje naše zemlje. I sad kad pogledate da je u Gazi poginulo 30.000 ljudi, uglavnom žena i dece, uglavnom, i da je 70.000 ranjeno, teško, osakaćeno, opet naročito žena i deca. I niko ništa ne kaže. 100.000 ljudi, pazite, mislim, kažeš dobih... sebi, nevjerovatno, život je život, moram da se prekrstim, jel tako, ali 100.000 ljudi je otišlo u Gazi. To je nevjerovatan ratni zločin. Svet ne ćuti, ali ne može ništa da uradi. Ne može ništa da se uradi u Savetu bezbednosti. Zato što Amerikanci daju naravno. Ali pazite, znate šta kako znači? Kako je ta njihova pravda selektivna? Krajnje selektivna, pazi, radi se o očiglednom i jasnom ratnom zločinu. Tu nema. Zašto Izraelci sad, kad su očigledno postigli, verovatno, postigli cilj Hamas i u Rasulu, pa ovako, Hamas zašto je, ne prestanu? Hamas je, i ovde sam u jednoj od drugih emisija imao priliku da pričam, Hamas je, su stvorila muslimanska braća. Muslimansku braću je stvorila britanska obaveštajna služba. Da, svugde imaju znači, prste. Čitava priča oko Gaze i oko svega toga. Da li je Julija Navaljni agent MI6 ili britanske službe? Pa da vam kažem, ja ne znam da li su istih, da li je Navaljni koji je umro ili manji se njegovi politički stavovi nisu dopadali. Zato što je on bio u dubini duša nacista. Ovaj, ali za koga sasvim sigurno je finansirano od njih. Nema tu diskusiju. Znači, Britanci su napravili muslima... Sve su, uglavnom, manje brač. Više Britanci napravili. Sve Britanci napravili. Iz njih je nastao Hamas. Ja sam pročitao da taj prvi vođa tog Hamasa, ne moram pominjati ime, ali znamo o kome se radi, da je kao njihovo prvo oružje borbe protiv Izraela proglasio da imaju što više dece. Da. Natalitet. Znači, borbu natalitetom i tako su, kasnije se jedno krilo odvojilo i počelo oružane akcije protiv Izraela. Slušajte, među palestincima ima milijardera. Milijarderi nisu u Palestini, milijarderi su u Kataru, milijarderi su u drugim, na drugim pozicijama i na drugim mestima. Ali su neke stvari tu veoma interesantne. Tu muva ne može da proleti. To su takve mere bezbednosti. Ja sam bio u Tel Avivu. Ja sam bio 6 meseci, 7 meseci u stvari u Jordanu obučavajući. Nama svima je bilo jordanske pilote. Da takvo iznenađenje sve se, mogu. Tamo se sve zna. Tamo nema nikakvih tajni. Mosad. Ti pustiš da ti neko razgravi Diogradu. Da. I slete ti zmajevima. Ja nisam sasvim siguran da ti taoci još uvek postoje tamo. Ali su formalni izgovor. Oni su evakuisani, oni su predati. Ja verujem u to. Ili su likvidirani. Ne verujem čak ni to. Ne verujem čak ni to, ali formalno pravno oni su razlog da se nastavi ta zločinačka akcija. A šta je cilj? Cilj da to poravnaju skroz. Sad, evo, cilj je da ih isele. Ako su Gazu uništili, da. Sad kao priča o Rafi. Tamo ima sad isto nekih milion ljudi, što žena i deca. Cilj je da ih potpuno, dakle, ono neselektivno, sistematsko rušenje govori o tome. Tamo i nije moguće selektivno bombardovanje i gađanje i tako dalje, govori o tome da oni žele da ih iselu. Ja govorim opet o energetskom razlogu. Znači, u priobalju Gaze i Rafe se nalaze ogromna nalazišta gasa. Znači, neko je gurnuo, bukvalno rečeno, gurnuo Hamas, ajde kao tuci se sa njima, da. A ovi su kao, kažem, koja je osnova Hamasa? Neka nas prvi udare, a onda ćemo mi njih da zgazimo. Hamas je 87. godine nastao, razumete? Pa da, dobro. Ono, posle Hezbollah. Gospodin Jaser Arafat. Nema rata bez Jaser Arafat. Ne, nema rata bez Jaser Arafat. Oni su Jaser Arafat čak i ubili, ali Hamas je bio oružje u rukama muslimanske braće koje je pod kontrolom britanske obaveštajne službe. Nema tu priče, apsolutno. I čitav napad i sve što se dešavalo u prvih 6 časova, pa u 24 časa, jako sumnjivo u početku. Tamo gde ne može komarac da proleti, vi imate takvu akciju Hamasa.
samo ubilačku, pa ona je, ubilačku prema narodu Palestine i reći, Rafe da, i tako dalje. Zar nisu mogli da razmišljaju šta bi se moglo da desi? Oni su postupili po naređenju. Ubeđen sam u to. Ubeđen sam. Na mnogo mesta se, kad se pomene Izrael i taj Bliski istok i to neprijateljsko okruženje i namere Izraela, spominje ta operacija Mojsije. Da. Da li je to realno? Realno je, realno je. Ako hoćete da, da pričate još sa još nekim o operaciji Mojsije, treba da dovedete novinara politike Slobodana Kljakića da vam o tome priča. On je imao direktne kontakte. Ja nisam upoznao pukovnika Stanišića, koji je bio iz prvog kruga bezbednosti Josipa Broza Tita. Znači, to je bilo njih četvorica, petorica koji su mogli bez kucanja da uđu u maršalat. Prvi kontakt sa našim, mislim da u tom momentu nismo imali diplomatske odnose, da li je to bila 56. godina? Pa mi smo bili sa Palestincima. I da li je to bio moment kada je prvi hidroglister krenuo za Kladovo? Tu su taj pukovnik Stanišić, koji je jedno od njegovih zapažanja, da postoji u severnoj Italiji mesto Brozovo. I da Josip Broz Dante. I Eduardo Cardelli, tako dalje. To je, da li je to šala ne, to ili? Nije šala. To je pukovnik Stanišić rekao. Ja sam mislio da su to braća Slovenci. Ne, ne, ne. Ne, nego Eduardo Cardelli, Jevrejin sa severa Italije. I mesto Brozovo, kad je čovjek pitao tamo, ja se nadam da će Slova to potvrditi, kad je čovjek pitao, pa da, kaže, ti to naš. A ovi naši Srbi, pošto nije znao jezik, mislili da je Staljinov brat, pa ga vole. Pa čudno je, on nikako nije mogu da nauči. Nekako, a dobro, gde nas to vodi? Ako su... Htio sam da kažem, znači, otišao sam malo, htio sam da kažem 56. godina, znači ide taj Brod za Kladovo, tu je pukovnik Stanišić, razgovara sa čovjekom koji je zamjenik šefa Mosad. I on kaže, moćnog Mosada, bez obzira što nemamo diplomatske odnose u tom momentu, ne znam kako je do toga došlo. Pa dobro. To su obaveštene službe. Kaže, Srbija je jako lepa. Mi ovu zemlju gledamo, mogli bi da dođemo da živimo ovde. Završi se ta sesija, otvaranje prve linije, on pravo u maršalat. Svrata, kaže, druže, stari, oni imaju nameru da dođu ovde. I kasnije se ispostavlja to operacija Mojsije. Drugi put je bilo... Mojsije izveo Jevreje iz Egipta. Negde je bilo drugi put 70 oko arapsko-izraelskog onog rata. Tu je sa šefom Mosada Stanišić pričao. Opet je bila pomenuta operacija Mojsije. Znači, njihov dolazak ovde i u Ukrajinu. Je tako, ponovo je otišao, rekao, i to mi Slova rekao, Kljakić treći put nije imao kome da kaže. Zato što Tito već umro. Ali ako pogledate strukturu njihove investicije, tako dalje, Big Fashion i tornjevi, uloga njihovog kapitala ovde i tako dalje, zgrade koje se grade tamo gde je bila američka ambasada. Prepoznajete poteze koji vuku ka tome. Koji vuku, upoznao sam general pukovnika njihove armije, koji je šef projekta starog aerodroma. Tamo gde se... Airport City-a, pukovnik koji je, on je pilot, znači koji je čovjek njihove, je tako obavešteni. Gde bi se po tom projektu operacije Mojsije, gde bi se naselili Izraelci, je li to podrazumeva uklanjanje Srba ili negde na nekoj teritoriji tipa Kosovo ili gde, da li nisam dovoljno informisan. Kad ste bili u Beogradu na vodi, posljednji put? U Beogradu na vodi? Da. Pa dobro, prolazim tu, pre 15-20 dana. Kad ste u poziciji željezničke stanice, da je čitavo to područje ograđeno od Beograda, ko tvrđava, onako, u Savu? Pa, dobro, gledam na to kao ipak nešto lepo u našem gradu, ajde, mislim, možda je moglo i da ima neki kontinuitet. Ne bih dalje želeo da komentarišem, ali vidim da ima kao nastup. Pretvaranje sajma u takođe Beograd na vodi će spojiti... Pa to bi možda moglo za izraelsku elitu, ali čitav narod... Će spojiti sa Adom Ciganijom i Beogradu će biti na neki način uskraćen pogled na Savu i izlaz na Savu. Tako. To je...
to onako baš ovako... Interesantna priča, ali? Horor priča. Ja sam, mislim, naša zemlja je prelepa i nenaseljena je. Mi jesmo grupisani po gradovima, ali imamo kao prostora, mislio sam možda u toj nekoj... Samo interesantno, onako, za razmišljenje. Ovaj operaciji Mojsije negde gde nije naseljeno ili možda pa Kosovo. Pa gledajte, dobra klima, dobro mesto za život, odlično. Četirigodišnja doba, čak nismo reke, toliko na vode, udaru i tako dalje. Pa čak nismo na udaru tih klimatskih promena. Kapital ne zna za granice. Ja ne kažem da tu ovaj, neko možda i prozre igru ili neko zna konačni ishod svega toga, ali njihova želja da, da operacija Mojsije je zaista vezana za Srbiju i za Ukrajinu. To je to, ta operacija Mojsije o kojoj oni pričaju. Znači, to je program useljavanja. I kad bi to... Kojom to je počelo davno, da vam kažem. Nije to počelo samo vaše. Nije to sad, da, da. To je, imate čuveni mojsijski proces iz 40. godine, kada je čovjek koji je bio saradnik Ljotićev u tom zboru njegovom i tako dalje, dobio spor protiv Jevreja pred sudom i napravio knjižicu koja nije Mojsijski proces publikovana, ali nađite je i pročitajte je i vidjet ćete šta se tu desilo. Znači, on je tu pravio izvode istorije Talmuda. Kad to pročitate, kosa vam se digla na glavi. I pored toga, on je ubijen u ratu. Bio je oficir u tom Ljotićevom zboru, borio se i tako dalje, ali je proces dobio. Proces to bio. Knjiga je bila zabranjena, ali nije doživjela publikovanje. I onda biste tu videli da strukturu zvukovodećih ljudi u bankarskom kapitalu, u rudnicima, u infrastrukturi, u saobraćaju, u svemu ostalom, svuda su bili oni. Pivare. Znači, nije to. To je verovatno današnja ideja koja je izbrušena kasnije. Kad se to sve dešavalo, Izraela nije bilo. Više od uspešnog biznisa. Izrael je postao 48. godine, postoje od 48. godine kao država. I ispostavilo se da još uvek u sve većem neprijateljskom okruženju. U sve većem. Da, da, da. Interesantna je ta priča, mislim, kao neka mogućnost i perspektiva. A dobro, mi, a kako Ukrajina, kakve veze imaju operacija Mojsije sa Ukrajinom? Pa, oni su najveće žitnice u Evropi, ili tako? Pogledajte njihove reke. Njihov Dnjepar, jezera, reke koje su, se ulivaju u Dnjepar. Pogledajte njihovu obalu, pogledajte sve ono što... U principu, tuku se dve najveće evropske zemlje, pa, još slovenske. Pa da. I ono što je vrlo karakteristično tokom ovih operacija, tokom dvogodišnjeg rata, gomila te zemlje je prodata BlackRocku. Nije prodata baš BlackRocku, nego je BlackRock postao vlasniku. Kompanija većinski po principu po kom funkcioniše. Tako, zna se čiji je to kapital. Šta je BlackRock? BlackRock je najmoćniji investicioni fond na svetu. BlackRock. BlackRock, State Street i Vanguard su, to je stari penzioni fond, drže 90% kompletnog kapitala sveta. To je ono, Coca-Cola, 6,5% vlasništva, Microsoft, 7,2%. Ko čini vladajuću strukturu, upravljačku strukturu u BlackRocku i tim organizacijama sličnim? Gledajte, to su vladari senke. Pa, da li su to... Larry Fink je formalno pravno na čelu BlackRock. Larry Fink je Jevrejin iz Amerike. Je li tako? Ili to možda i nije bitno. Biznismen iz Amerike, Larry Fink. Ali oni imaju vrlo značajnu prisutu u Beogradu. Da li su ta neka drevna društva koja su bila tajna i pre 1000 godina, da li su oni onda samo kao krenuli da posluju, da prave biznis i onda su došli do tih firmi? To je došlo do jednog prestrojavanja, kada je došlo do onog ekonomskog kucanja Amerike, propasti banaka. Sećate se kad se to desilo. Ekonomsku krizu. Ekonomska kriza, poslednja velika. Čitava stvar je koncentrisana, znači samo je promijenjena metodologija. Sve je ušlo u investicione fondove. Ja vam kažem, ima još investicijnih fondova. Ali ova tri fonda, znači BlackRock, Vanguard i State Street drže 90% svetskog kapitala. Ko utiče na to, ko donosi odluke, ko naređuje, uzmite Nikolasa Kolmana, pročitajte Komite 300. To su pravi vladari. Onaj koji ima novac, on vuče poteze. To su pravi vladari senke. Pogledajte sastav tih ljudi na čelu
ono kad sam ja baš detaljno proučavao taj komitet 300, Britanska kraljica je bila na čelu komiteta 300. A ovaj vladari Senke sigurno mislim da su na neki način povezani sa religijom. Jer religija igra isto veoma jaku ulogu u vladanju masama i svetom. Ovaj, sigurno da ima neku ulogu, jer pretpostavljam da nisu mogli, ne mogu samo da preko novca, ovaj, on mora da kupi dušu čoveka. Jedna od najpoznatijih naučnica ruskih, Olga Četvernikova, je objavila knjigu o tome. Objavila knjigu o tome u kojoj je rekla da sam Vatikan radi na uništavanju katoličke crkve. Radi na uništavanju katoličke crkve. Vatikan sam radi protiv sebe. Protiv sebe, protiv svih religija. Svih mogućih religija. Sa tendencijom da se napravi jedna svetska vavilonska religija. Znači, rekao sam vam, Olga Četvernikova, knjiga je objavljena u Republici Srpskoj. Treba je pročitati onako višetomna. Doživljavala je svašta u svom istraživačkom radu i tako dalje, i batine, i pokušaj ubijstva i tako dalje, ali isterala čitavu stvar do kraja. Kontrola. I ona kaže da je Vatikan leglo u stvari uništavanja svih vera. Da će Vatikan uništiti crni papa, jezuita. A crni papa ne znači ovaj crni papa po boji kože, nego... Ni po mantiji, jer mora da bude jezuita. Jezuita je papa Francisko. A vi ste, da, vi ste prepoznali. Da li se papa Francis ili mi ga zovemo Franja? On je jezuita. Da li se on, da li on kaže javno da je jezuita ili to znamo iz nekih izvora? Znamo da je jezuita. Znamo da je jezuita. To je najmilitantnija, taj najmilitantniji deo. Pa vidite kako je on čudan čovek, on pere noge zatvorenicima, on se spušta, on onako otvoren je, deluje blago i razumno. Da, ali ja vam kažem, upravo i Olga Četvernikova to pripisuje i upravo ona pripisuje tu varijantu uništenju, priča o toj varijanti uništenja katolicizma, pravoslavlja, znači svih protestantizma i tako dalje, i pravljenje jedne jedinstvene svetske religije. Globalne. Globalne. Da. Vavilonske, tako zvane. Da li možda, znači, možemo da govorimo o nekom združenom zločinačkom poduhvatu vladara iz Senke i religije iz Senke? To je davnošnje ideje. Sveštenik. Da, to je davnošnje ideje. Ja sam, recimo, bio i u Njurku, bio i u Rimu, bio i, eto, kažem, dva velika grada. U mnogim gradima sam bio, ali kada su mi pokazali šta je u vlasništvu katoličke crkve, pa dve trećine Rima je u vlasništvu katastarske katoličke crkve, objekata, zgrada i tako dalje. To je ogromno bogatstvo. I u tom svom nahođenju, ta globalna, ta vlada globalna i ta globalna religija, ona ide i da redukuje broj stanovnika na zemlji. Aktivno se priča o zlatnoj milijardi. Aktivno imate Georgia Guide, gde vam je na svim svetskim jezicima, između ostalog i na Swahiliju i na dva jezika koja više ne postoje, zapisano da čovečanstvo treba se svede na 500.000 ljudi. 500 miliona ljudi u stvari. I bio je i oštećen tokom ove korone, ali ponovo izgrađen taj megalit. Ne zna se koga je izgradio i ne može da se dođe do podatka koga je obnovio. U Džordžiji se nalazi taj spomenik koji govori o tome. Ima tu dosta okultnih elemenata koji nemaju... Čime bi oni izvršili tu redukciju stanovništva? Čime bi došli do te zlatne milijarde? Na razno razne načine. Virusima. Ja sam u nekim svojim emisijama dosta pričao da se sada ne bavim time, između ostalog. Na razne načine, znači aerosolima, ovim onim... Ratom. Vodama, ratom. Gledajte šta se dešava, milion ljudi je inoperativ nakon ovog rata u Ukrajini. Pazite, koliko poginulih mladih ljudi koji treba da se razmnožavaju. Tako, mladi ljudi ginu. Oni koji su produktivni, koji bi tek trebali da imaju porodice i decu i tako dalje. To su način. Onda imate kao čale 100.000.
ljudi u Gazi i Rafi, tako, pa imate, ko zna šta ćete imati sledeće. Da li ima neko da im se suprotstavi? Da li postoji, da li se naslučuje neka snaga koja bi mogla da se suprotstavi tim, da recimo, zlim namerama? Svedoci smo da zemlja nije pretrpana, jeste možda u nekim centrima, ali zemlja je nenaseljena, okeani su istraženi. Ima mesta za sve. Ima mesta za sve i za mene je pravo čudo, kažem vam, od toliko tih 11 vremenskih zona Ruske Federacije, milijardu i po Kineza, milijardu i po Indusa i tako dalje. Sve ovo što vam ja pričam znaju i oni. Pretpostavljam da antidot neke imaju za čitavu ovu priču. Ovaj rat u Rusiji, u Ukrajini se nije slučajno desio. I takođe znam da je uočio ove operacije. Znači, rat, kažu, nije počeo 24. februara, nego 16. februara. Znači, pre dve godine. Pre Ako dve pitate Rusa, oni će reći... 16. februara je počeo izuzetno opasnim i teškim razornim granatiranjem od strane ukrajinske vojske. Pa oni će reći da je 2014. To je bilo određenog oklevanja. Da, i 14. To je bilo određenog oklevanja i onda je to udruženje na čijem čelu je Aleksandar Ivašov, general pukovnik, koji je poznat nama ovde, imao sam priliku da ga upoznam, napisao je jednu izvanrednu knjigu, Zabranjeni svet, koja je objavljena i kod nas, ali on je na čelu tog udruženja penzionisanih generala, maršala i admirala Ruske Federacije i tako dalje, u izjašnjavanju njih na tom nekom njihovom kongresu, njihovom sastanku, je bilo 70% za sklanjanje Vladimira Putina, koji ne želi da reaguje. Međutim, on je reagovao. I onda je izašao u susret ovima koji su jedva čekali da on reaguje pa da krene ona lavina mržnje. Oni bi krenuli na njih. Oni su se spremali da krenu. To jeste rusko objašnjenje je bilo da... Ne, artiljerijska priprema je bila bez ikakvog navijanja. Ajde ruku na srce, 8 godina su Ukrajinci bombardovali tamo i zagorčavali život onim ljudima. Strašno. Uprko svim sporazumima. Upravo Avdejevka. Avdejevka je bila pozivnica kog je bombardovan. Da, to je predgrađe Donjecka. Jeste. Najžešće bombardovano. 15.000 žrtava je tu bilo i to je bila svakodnevna pojava. Pričao sam i sa ljudima koji su živeli u tom području, koji su i dolazili ovde kod nas i tako da, i sa ljudima koji na kraju krajeva su se i borili, izabrali stranu pa su se i borili. To je negde moralo da se uradi. Zato što je... Da se ne bi desilo kao nama što se desilo. Tako je. Pazite, imali ste 36 biohemijskih laboratorija. To sam to da vas pitam. 36 biohemijskih... Čemu te laboratorije... Zašto uzimanje DNK Rusa iz ovih tih područja, pograničnih područja, i Rusa, odnosno Ukrajinaca iz pograničnih područja? Ja razumem da imate negde... pod navodnicima jeftinu radnu snagu, možete da mešetarite pa kao idete po ovim bivšim zemljama istočnog bloka koji lakše su za manipulaciju u odnosu, ali tolika koncentracija tih laboratorija govori kao da je to neko tajno oružje koje je pripremano za napad na Rusiju. 2018. godine Vladimir Putin u direktnom razgovoru upozorio Zelenskog da prekine eksperimentisanje na ostrvu Serpent sa ovim besnilo. Besnilo je virus koji uništava neselektivno sve. Razumete, nema spasa od njega. 2018. ga je upozorio i rekao ili ćeš to uraditi ili neće biti dobro. 2018. je upozoren. Ali kad vi imate 36 laboratorija, između ostalog se čudo dešavalo u podrumima Azovstalja, sećate se da je čitava stvar zataškana, da su tu izvučena i dva strana generala, jedan admiral i tako dalje, koji su radili eksperimente, ali tu je upravo rađena ta selekcija. Povezuju sa sinom, Bajdenovim sinom, da je on tu imao, da je Bajdenov sin u tim laboratorijama imao... On je bio suvlasnik te laboratorije u Azovstalju. On, Rinat Ahmatov i sin Hunter Biden. Da. Zelenski, Hunter Biden i Rinat Ahmatov
su bili akcionari i vlasnici te laboratorije u Mariupolju. Monstruozno. Monstruozno, naravno. I gledajte, glavna stvar je bila, kako se zove zamenica ministra, bila jako aktivna, u momentu mi je stala, veoma je poznata, ona je bila u panici da Rusi ne dođu do dokumentacije iz tih laboratorija i došli su. Da, da, da. I oni budu čuti. Mislim da je to ne bez veze. Sasvim sigurno je to argument u njihovim rukama. Oni su došli do kompletnog tog materijala. Mi smo svedoci da u tom ratu, napadu na Rusiju, kažemo ratu u Ukrajini, da su Rusi u početku baš onako zaostajali u toj medijskoj borbi. Da, šta se desilo? Odmah su ugašeni bili njihovi mediji. Prešlo se u neki narativ, Putin je ubica. Ali veliki preokret se desio kad je novinar došao kod njega i radio taj intervju, Carlson. Tucker Carlson, da. Da. Koliko je on doprineo da se... Evo, 3 milijarde ljudi je videlo. 3 milijarde već. 2 milijarde, ali toliko. A ona priča o ruskim supermarketima? Svega i svačega tu ima. Mislim, naravno, svega i svačega ima, ali je ko pažljivo pogleda intervju, ko ga ne posluša, površno. Toliko istine ima u svemu tome. Ima li malo propagande ili je Putin baš... Ovako, znači, Tucker Carlson nije došao da uradi to u njegovu korist. Međutim, njega pominju i kao mogućeg potpredsednika Trumpu, ukoliko Trump dođe na vlast, potpredsednik Sjedinjenih Država. Mislite li da će dozvoliti da će ovaj ratni lobi i vladari iz senke koji podržavaju ratni lobi i senilnog Bajdena dozvoliti Trumpu da ugrozi njihove interese? Vidjet ćemo šta će biti. Definitivno ćemo vidjeti. Da vam kažem, pod znakom pitanja su izbori u Ukrajini. Ukrajina je u ratnom stanju. To neće nikad biti. Da, Ukrajina je u ratnom stanju, ali je tu situacija rešiva na neki drugi način, ali može se desiti da ih u Americi ne bude. Znači, ukoliko se proceni, ukoliko taj lobi demokratske stranke proceni, ali mislim, već je sve izvesno da bi Biden izgubio te izbore. Jedini način je da se zbog određenih okolnosti izbori u Americi ne održe. Ili da se suspenduje Trump kao najjači kandidat. Pa evo, kaznili su ga sa 450 miliona kazni i tako dalje zbog nečega. Dobro, to nije izvršeno. On će se žaliti, ali je velika smetnja. Prvi put su ga diskvalifikovali. Pa diskvalifikuju ga, ne daju mu da se kandiduje. To je, znači, Amerika je rizikovala i svoj ugled. Demokratska Amerika koja je imala nameštene, pokradene izbore, to je bilo svima jasno, mislim, vracima na grani. Pobjeda Bajdena i poraz Trumpa. Pobjeda Bajdena, pazi. Pa bilo je ovako baš... Pa brutalno je bilo kako se kralo. Negde oko 3 ujutru se preokrenulo. Da li je čitava frka oko korone smeštena zbog toga da se tako čitava stvar izvede i da se oduzme vlast Trumpu. Sve to je jako povezano. Koji je stvarno išao ovako pomirljivo. Koji je išao, igrao je pomirljivo. On je sklopio sporazum sa Severnom Korejom. Nijedan rat nije počeo. Bez ikakvog politisanja. On je došao i rekao, ajde zove onog momka, kao daj da potpišemo mi to. Napraviću Ameriku velikom. Pa da. Rekao je s jedne strane. Amerika na prvom mestu. Da, Amerika na prvom mestu. Međutim, to je očigledno jak toliko taj lobi. Taj vladari senke su jaki na kraju. Trese se. To kažu da 3000 ljudi vlada planetu. Trese se Amerika. Kad smo pomenuli te vladare iz senki, zašto, zbog čega dopuštaju takvu migrantsku politiku? Gde oni uvoze ljude, puštaju ljude da dolaze u Ameriku, na primjer, u Evropu. Čujte, nije to par hiljada, to su milioni ljudi koji prelaze granicu. Da, dobro, ka Evropi, na primjer, ali i ka Americi. To je demografska promjena, to je promjena glasačke mašine. To su ljudi koji se razmnožavaju i tako dalje, koji će u skorijoj budućnosti u stvari biti dominantan u Americi, koja je takođe u krizi nataliteta, jer tako, biti značajan faktor u odlučivanju ko će biti na vlasti. Na primjer, Teksašani se ne slažu sa time. Oni žele to da zaustave jer su na udaru najviše. I sad ne znam, koliko to može da potrese Ameriku? Veoma može da potrese.
Znači, ako čovjek zna istoriju Teksasa... Su vidjeli da su oni izveli tenkove na ulicu, oni su svoju nacionalnu gardu, to je kao neka rezerva naša, ajde da neka... Ali oni imaju tenkove, avione, ima nacionalna garda. Nacionalna garda je vojska u malom. Šta je to nego pretnje građanskim ratom u Americi? Novim građanskim ratom u Americi. Zamislite koliko su interesi moćni. Zamislite da bi savezna vlada potegla da udari na Teksašane. Pa gledajte, a to je građanski rat. To je građanski rat zato što je i po državama to biračko telo podeljeno na republikance i demokrate. Ne znam kako bi narod reagovao. Taj građanski rat u Americi iz 19. veka se i desio na takav način što su one južne države koje su još uvijek imale robovlasništvo, to je formalni razlog, je tako? Nisu samo to razlozi za građanski rat u Americi, ima ih više, ali u svakom slučaju građanski rat se desio, krvavi građanski rat. Oprostite sad, nekako sad da kažem iz iskustva, ali evo iz istorije, nema zemlje sa dva građanska rata. Bude po jedan, ono, građanski rat, više nikad nisu toliko ludi da se tuku između sebe ili greši. Da. Da li je negde bio dva građanska rata? Gledajte. Da. Valjda nisu toliko ludi. Pa nije bilo, ali su mogući. Ali su mogući. Ali su mogući na određenim mestima. Ono, ja lično mislim da nikada se ne mogu složiti sa nekim ko bilo kakvu opciju za oštravanje u tom smislu zagovara kod nas. Zato što bi se to i kod nas moglo desiti. Razumete? Mi smo imali 41. 45. građanski rat ozbiljno na našoj teritoriji. I vidjeli smo kako se to... Pa smo onda imali građanski rat u Jugoslaviji. Pa smo imali građanski rat u Jugoslaviji, da, ali ajde, to je Hrvati protiv Srba, muslimani protiv, ali je bila ta država koja se u krvi raspala. Ali gledajte, to je bio građanski rat, bilo je poginulih, ali zamislite vi samo da broj poginulih se nije približio u tom građanskom ratu ovome što se dešava u Gazi sada. Pogledajte kako se tu uvećava, kako je milion ljudi otišlo, čoveče, u najmlađih, najperspektivnijih u Ukrajini. Sve to što se dešava. Sjedne i sa druge strane. Sve to govori da je taj čovek, ono, homo sapiens, najkrvoločnija zver na planeti. Da, verovatno. Sam hteo da vas pitam, vi isto kao imate mišljenje o tome, sigurno nas neko posmatra i zgražava se o kako se ljudi odnose prema ljudima. Pa dovoljno je da misleći ljudi ovde tako razmišljaju, ali je neisključeno da nas neko posmatra. Da nas neko posmatra ili civilizacija koja živi ovde paralelno sa nama ili oni koji povremeno dođu da nas posmatra. A možda nas gledaju jedni i drugi. A kako je to? Da. Možda nas gledaju i jedni i drugi, ali u svakom slučaju je... Ajdemo prvo od ove civilizacije koja je kod nas, koja nas gleda i za koju mi sumnjamo da postoji. Evo, recimo, nikada mi nije razjašnjeno do kraja kad je ono 61. 62. godine su se silosi sa atomskim oružanjem na Kubi otvorili. I neka sila ih je zatvorila. Da ne bude lanciranje. Razumete? Jel jesu? A ne aktivna priča. A ne Kennedy i Hruščov. Ne, aktivna je priča da ih je neko zatvorio i da je kasnije došlo do sporazumevanja i tako dalje. Ima tu... Ima priča i o nekoj floti poraženoj na Južnom polu, američkoj. A, pa to je misija admirala Byrda, je li tako? To vam je 46. godine admiral Byrd sa skoro 5000 marinaca, brodovljem, nosačem aviona, Filipinijans je, čiji je komandant bio Steva Mandarić, čovek naše gore liste, tamo je rođen. Je li tako li je bio komandant tog nosača aviona, znači krstarice, razarači i sve ostalo, ispred Švaberlenda ili ispred Antarktika je iz vode izronila jedna flota neidentifikovanih letećih objekta kada koja ih je desetkovo. Nevjerovatno. To se možda ne bi ni saznalo. Ali misterija postoji. Ne, to je istina. Zato što je admiral Byrd, koji je bio najznačajniji polarni istraživač, kolega pilot, između ostalo, koji je Antarktik uzduži popreko preleteo, Arktik uzduži popreko i tako dalje, kad su oni tako poraženi, se udaljili odatle, tako uništeni avioni,
korseri koji su bili na nosaču aviona i tako dalje. To je prvo saopštenje, kasnije se Steve Mandarić pojavljuje. Ali ovde on dolazi i najjužnija luka Čila, oni uplovljavaju tamo i on za lokalni list El Mercurio ispriča kako su dobili pod upad. I kako ih su ih desetkovali. A da li rekao ko? Molim? Da li rekao ko? Rekao je šta. Rekao je šta, ali nije mogu da kaže ko. Jednostavno, znači što bili trouglasti elementi, pa ima razno raznih teorija. Recimo, varijanta da bi tamo mogla da postoji paralelna civilizacija jedna. To je, recimo, kad pričam uopšte o neidentifikovanim letećim objektima, jedna od teorija, a druga je da oni kao veštačka inteligencija, kao inteligentna bića, doleću na ove prostore i pojavljuju se povremeno. Ali stalno je pitanje zbog čega ne kontaktiraju sa nama. Pa gledajte, najbrutalnije su kontaktirali admirala Brda. Kasnije je Steve Mandarić, koji je boravio u Dubrovniku, naše gore liste, u tri ili četiri nastavka u ilustranoj politici, pričao o tome šta se desilo tamo. Znači, to su definitivno nloji, definitivno je inteligencija koju mi ne poznajemo, je li tako? Dalje, imate veoma čudne stvari vezane za Antarktik. 1500. godine tamo, turski admiral Piri, u nekih 220 segmenata, pravi kartu Antarktika i prikazuje ga kao jedno idilično mesto sa večitim prolećem, bez leda. Pazite, 1500. godine. I Reis Piri, turski admiral. Turska je bila i pomorska sila, je li tako, te 1500. godine. I šta o tome da kažete? Pazite. Onda imate priču o tom Švaberlendu, o tim nemačkim društvima Vril, o tome da je 150 podmornica nemačkih najsavremenijih nestalo kada je se desila kapitulacija Nemačke, kada je Kajtel popisao, je li tako, da je Hitler nestao, da ono nije bio definitivno, to je i dokazano, da nisu ostaci Hitlera i Eve Braun, da je on u jednoj od tih podmornica kao u Argentinu. Ne, prvo u Švaberlandu, prvo na Antarktik, a onda u Argentinu u kojoj je umro. 56. godine ili 60. neke, čak slagaću vas, nisam se detaljima bavio. To je ona knjiga Sije i Vuk, ona dva britanska istraživača koji su rekli da je on, to je potpuno realna stvar da je Hitler umro u Argentini. Potpuno realna stvar. Pa kad su mogli onoliko nacista da dođe, što nije mogao i on. Da, potpuno realna stvar da je umro u Argentini, ali je Švaberland, vrlo interesantnu stvar, general Ivašov piše u svojoj knjizi, Zabrana istorija, nju nisam ponovo. On piše upravo o tome kakva su saznanja bila preko nekog ruskog obaveštajca istraživača Bljumkina. Bljumkina. Priča o tome, Bljumkin je u jednoj ekspediciji poslat na Tibet. Sovjetska Rusija ga je poslala. On je otišao na Tibet, proveo izvesno vreme tamo, potpuno se približio, imali su dobre kontakte sa lamama, tamo imate svitke koji su stari 650.000 godina. Dobio neverovatna znanja. On je došao u svakom slučaju sa drevnim znanjima tibetanskih lama o tome kako se to proizvodi, šta se dešava i tako dalje. Vratio se u Rusiju i uspeo to da proda Trećem Rajhu ili tom društvu Tule ili Vrilu za 2,5 miliona maraka. Odala ga je devojka s kojom je trebao da napusti ovaj Sovjetski savez tadašnji i da ode kod Lava Trotskog u Meksiku. Meksiku, da je ubije. Ili mislim da je u tom momentu Lava Trotski bio u Turskoj, nisam siguran, ali je kasnije ubijen, naravno, u Latinskoj Americi. Uhapšen je i imam transkripte saslušavanja njegovog, šta je sve prodao, zašto je prodao. To je bila osnova za pravljanje upravo takve neke flote neidentifikovanih letećih objekata kakve je vidio i admiral Byrd. Tesla je pravio leteće tanjire. On je učestvovao u tom programu. Videli smo On je čak i učestvovao u tom programu. Nešto je pravio
nego on je sarađivao. Mislio sam da je pravio nacrte. Ne, on je učestvovao u tome, on je sarađivao sa, na 7 mesta su proizvođeni ti avioni, ti identitetni leteći objekti. Da, tu je Viktor Schauberger bio idejni tvorac, jedan poznati austrijski naučnik koji je na kraju, ovaj, po meni, ubijen od FBI-a u Americi nakon saslušanja i tako dalje, ali je Nikola Tesla kao praški đak. U Pragu je postojala, u pogonima fabrike Škoda varijanta i on je, on koji je bio, tako mislim, najveći prodor napravio u teoriji etra i primeni i tako dalje, takođe se rađivo na programu. On je čak pričao o zracima smrti, to su ti... Da, taj Teslin zrac smrti. ...dalekometni laseri, on je to nama nudio. On je našem kralju to nudio za borbu protiv neprijatelja ovde i tako dalje. On je kao naučnik sarađivao jednostavno. Tu je... Ponekad mi bude čudno... Marija Ošić čuvena... Da se za onakvu humanistu kao što je Tesla bio, veže taj zrak smrti. Pretežno Tesla kao struja, besplatna energija za sve. Tesla je zaustavio mnoge svoje projekte. On je mnoge svoje projekte teleportacije zaustavio, prenosa energije i tako dalje. U elektromagnetizmu. Vordenkliff njegov i tako dalje. On je, njemu je JP Morgan zaustavio finansiranje projekata zato što ga je, kada ga je pitao JP Morgan, dobro, šta ti želiš da postigneš tim? Da podarim čovečanstvu besplatnu energiju. Nisam zainteresovan, gospodine, za to. Ja se bavim biznisom. Tako da je i onda mi nekako nezgodno, nespojivo da takav čovjek izmisli zrak smrti. Ono. Ali baš se mnogo pričalo i prvi koji su upali u njegovu tu hotelsku sobu i razbili sef su bili Hooverovi FBI. Jesu, mnogi njegovi projekti su zloupotrebljeni. Mnogi projekti, on je bio svestan svega toga. Koliko System ima? Harp, recimo System Harp, ovaj koji postoji na Aljasi, u Anchorage, ili tako. To je na osnovu Teslinih ideja napravljena varijanta tog Harpa, izuzetno opasnog oružja koje je spregnuto. Takav elektromagnetni naboj daje da iza zakrivljenosti horizonta vi možete 2 km pod zemljom da otkrivate prolaze, da izazivate zemljotrese, da izazivate tsunamije, da radite i tako dalje. Na njegovom... Ne, na njegovom... Da li je bilo kod nas, išli su ljudi, naši ljudi da ruše Harp ovde u predgrađu Beograda, da li je bilo... Da, kod Barajeva. Da. Ja mislim da još stoje ono neki Ja ne znam, mislim, tu treba pitati ljude iz Instituta za fiziku da li su sarađivali na svemu tome. Ali imate jednu divnu knjigu Nikolasa Begića ili Nikole Begića. To je naši gore list, samo što je čovjek rođen u Kanadi, on je bio profesor na univerzitetu u Anchorage-u, znači, koji je pisao, ovu harfu ne sviraju anđeli, i pisao o svim opasnostima, sada možete da kupite u knjižari Mašinskog fakulteta u Beogradu, ima još jedna sjajna knjiga, Elene Friland, Harp, hemijski tragovi i totalna dominacija na planeti Zemlji. Kad pročitate te dve knjige, vi će vam potpuno jasno. Pa, gde je tu Tesla, o čemu se radi i tako. Samo ćemo totalnu dominaciju povezati sa onim grupama koje žele da dominiraju i stavit ćemo ih zajedno i vidjet ćemo da su... Da taj harp može da izaziva zemljotrese, da se... A mi smo svedoci da se zemlja uzjogunila, ali to pripisujemo klimatskim promjenama. Ba, slušajte. Znači, da ne pričamo. Slobodno. Ovo jeste opuštena forma. Da ne pričamo sada. Kod mnogih ne nailazi na ove razumevanje. Čitava ova priča kao da nekome radimo u glavi. Jel' tako? Bude tu i tamo i ponekane prijatnosti. Bilo je zabranjenih emisija zbog toga što sam te aerosole drugačije malo zvao i tako dalje. Međutim, apsolutno... Znam hemijski sastav, imate knjige, kažem vam, koje se bave tom tematikom, samo što je malo ljudi to sve pročitalo, ali to sve stoji, verujte, to je sve, kako se zove, advokat Ajanović. Da nazovemo zavera protiv čovečanstva. Naravno, Ajanović, advokate ste me pitali kako da je populacija, a Ajanović koji je, i od tada nisam čuo ništa o njemu.
moram reći, ne znam iz kojih razloga, bio je veoma aktivan i kad se desila ona iz Tunisa i Maroka, odnosno iz Tunisa, ona pustinska oluja, navodno, pustinska oluja, kada su nam automobili bili sa prvom pašini. Pa bude, ali tu ja sam iz tri pranja mogu da operem sve to. Aha, da, bio masno. E, on je skinuo tu prašinu. Masno je. On je skinuo tu prašinu i odneo u taj Tuzlanski institut, obzirom da Tuzla ima jako hemijsku industriju. Ima, Da ne pričamo sad koja je firma. Da, da. Da je reklamirano. Nećemo. Ne. Da. Ima jako hemijsku industriju, pokriva više firmi. Da. Pokriva tu njihovu hemijsku industriju i ustanovio. Da je svega. Gvožđa 7000 puta više, aluminijuma 5000 puta više, nikla toliko i toliko, nema govora, nego što možete da nađete u pesku, u sastavu tog peska u Tunisu. Prema tome, čitava stvar je na drugačiji način odrađena. Ponekad pomislim da su tako neki ti, nazovimo ljudi, ako su to uopšte ljudi, i sa svojim tim izumima i eksperimentima, da. Možda u kontaktu sa tim nekim svetovima vanzemaljskim gde možda pripremaju za neke druge sile ovu planetu. Pa gledajte da vam kažem, mnoge stvari su, recimo, evo nedavno sam se nešto bavio otkrićima Maja, jedne napredne civilizacije koju danas kad vidite šta su oni izgradili, šta su napravili, koja se pojavila na planeti Zemlji i nestala. Jednostavno, bez traga. Negde su otišli, je li tako? Ali negde, 1500. godine, kada su i konkistadori španski osvojili to područje i tako dalje, oni su imali jednog sveštenika koji je njihove spise, njihove crteže, njihove beleške, iz čitavog područja gde su oni živeli, doneo na jedan trg i sam zapalio baklju. To je sve izgorelo. Tako se postupilo i sa znanjima Inka. Znači, ovo je prvo bilo sa Majancima, tako, sa znanjima Inka. I šta je bilo u Aleksandrijskoj biblioteci? Treće je bilo znanje Azteka. Treće je bilo znanje Azteka koje je u lepo složenim svicima krenulo preko mora ka Španiji i brod je potopljen. I to je sve propalo. Aleksandrijska biblioteka je biblioteka koja je sva znanja iz tog centralnog dela azijskog kontinenta u stvari sakupljala i tako dalje. I Herostat je zapalio. Je tako? Izgorela je. A zašto? Zato što je... Zašto se uništava znanje? Uništava se znanje zato što može da se zloupotrebi. Razumete? To bi moglo da bude valjan razlog. Šta je sve izmišljeno više puta? Vi imate knjigu Zabranjeni svet jednog poljskog autora koji upravo priča o tome šta su drevne civilizacije sve znala i šta su sve mogle da urade. Otprilike uvek će se naći budala koja će to zloupotrebiti. Pa bolje da ne znamo šta je tu ispričano. Je li tako? Ali kažem vam da su sva znanja latinoameričkih naroda uništena. Samo ono što je ostalo u kamenu. Evo, ja mislim da je... Neverovatno je to, neverovatna je količina tih neobjašnjivih stvari koje nas integriraju. Ostalo je da razgovaramo o toj veštačkoj inteligenciji. To sam hteo da vas pitam. Kako vi gledate na to, na razvoj? Hoće li roboti uništiti čovečanstvo, čoveka? I da li će nastupiti prekretnica neka, da li će ova kao vlada u senci, ta grupa ljudi, da li će oni, čak da li će im razvojem tih robota biti previše ta jedna milijarda, jer šta će im sluge ako imaju robote? Pa sigurno će veštačka inteligencija imati ulogu u regulisanju tog pitanja, ali takođe sam siguran da o svojoj zadnjici ti vladari iz senke o kojima pričamo jako mnogo vode računa. I da će sasvim sigurno, mada se mnogi plaše da tu ne može da se postavi granica, da će biti postavljena određena bezbednosna granica između čovečanstva i mašina. Inače, ona tom brzinom napreduje,
Evo, recimo, danas sam razmišljao o tome da bi veštačka inteligencija mogla da bude i ovo što se dešava, o čemu i pričamo i pišemo i tako dalje, o tim senzacijama, o tim direktnim susretima, naročito avijatičara u vazduhu sa neidentifikovanim letećim objektima, šta ja znam, te San Diego, te obala Virginije, te ono, ratovi, rat pre svega na našoj teritoriji i tako dalje, ali ja mislim da je masovna, da je veštačka inteligencija već uveliko u naprednim programima velikih sila, sasvim sigurno, i da napreduje nezadrživo. Što mislite, da li Amerikanci imaju war machine? Ovaj neki mega super giga kompjuter koji onaj koriguje svim njihovim tim zamešateljstvima u celom svetu. Ne, ne, oni bi osvojili o svet da to imaju. Oni to ne posjeduju. Pa ne, nije Biden sigurno da... Ne, ne, sasvim sigurno ne posjeduju. U čijoj glavi stoje planovi oni njihovi? Oni rade na tome, ali da posjeduju to, zgazili bi čitav svet. Počinili bi ga već, jednostavno. Iskreirali, možda će, možda, da. Možda će hteti. Možda će hteti, ali imaju antidot. Ja mislim da mnogi pričaju o tome, Ruska federacija, oni sarađuju, da, u mnogim stvarima, ali u mnogim stvarima i ne sarađuju. Za njih je teritorija Ruske federacije Eldorado. 11 vremenskih zona, nema čega nema, tako, neviđenog svetskog bogatstva. Netaknuta priroda. Netaknute prirode i tako dalje, resursa, pitke vode, što je najznačajnija stvar za budućnost čovečanstva. A znate šta je ovaj pitanje? Rusija, oprostite, još jedno. Recite. Rusija nema problem viška stanovništva. Naprotiv. Naprotiv, znači, a ima perspektivu, ima izvanrednu nauku, matematiku, fiziku, bez obzira na raspad, matematiku, fiziku, hemiju, bazne nauke su sačuvali. Bazne nauke i, naravno, evo vidite, i u naoružanju postižu neverovatne rezultate. Njih je, rekao bih, samo 140 miliona. A kažete da možemo očekivati da će Rusija biti taj antidot ovoj zloj nameri da se uništi čovečanstvo? Pa, možda im se još neko priključi. Možda im se još neko priključi. Da li su to zemlje BRICS-a? Pa, gledajte, oni imaju saradnju, da, oni imaju saradnju koja je, zapravo, recimo, sećam, 2011. godine sam bio na svetskoj izložbi aviona u Max 2011. godina, znači, u Žukovskom. I tu sam konstatovao da njihova saradnja, tada je već išla saradnja, seća se jedne rakete Brahmos. Bio sam na tom štandu Roskosmosa. Sećam se da sam video sve ove značajne ljude koji su se kasnije pojavljivali, koji su na čelu Roskosmosa. Ali sam sve video, i Cirkon, i Sarmat, ali u maketi. Ali sam video jednu raketu koja se zvala Brahmos. Zajednički projekat rusko-indijski. Brahma i Moskva. Brahmos. Brahmos. Kad me pitao moj kolega kapetan, kad sam ulazio u avion i vraćao se iz Moskve, i kako će, kaže, treći svetski rat izgledati, ja kažem, raketama će se voditi interkontinent, vrlo preciznim raketama, sa naučno-fantastičnim brzinama i ogromnom razornom moći. Da li Albert Einstein rekao, ne znam kakav će biti treći, ali znam da će četvrti biti kamenjem. Da, je. Da se tuku. Da, ovaj treći bi bio uništavajući, upozoravajući. Apsolutno, to bi bilo potpuno devastacija. Da, tako je. Već tada, te 2011. godine je poleteo, prvi let je napravio baš na tom, na toj izložbi aviona je prvi let napravio avion pod radnim naslovom T-50. To je Suhoj 57. T-50, da, da. To je, T-50, to je Suhoj 57, da, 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 koji je već uveden u naoružanje. On je takve lepe letne sposobnosti, to se možda ne može na prvi pogled videti tu gde vam učestvuje i Suhoj 35 i 34 i tako dalje, ali videlo se da je to jedna, da će to biti jedna superiorna mašina koja to i jeste, nema problema. A imaju novih projekata i kod njih je sve ta izložba, kad dođete u taj vazduhoplovni centar, tu recimo imate pilota u onim, među onim njihovim vitezovima koji leti okrug grupa na migovima 29,
momak. Sećam se, imam i fotografiju sa njim koji je pilot u toj akrogrupi. Njegov deda je bio akrogrupi. Njegov pradeda je bio pilot u Carskoj Rusiji. Razumete, oni su svi tu u kampusu, svi tu žive. I kad ste pomenuli da malo ima Rusa, mislim, malo, da, u odnosu na teritoriju, ali htio sam reći da su doba, da su ratnički narod. Jesu definitivno. Da. Jesu definitivno. I gledajte, ne samo da su, znači ima 140 miliona, odnosno 150 sada miliona građana Ruske Federacije. Ali u Rusiji živi 160 naroda. Da. Ima svoje nezavisne, šta ja znam, Burjatija, ova, ona, ima gomila nekih malih državica sa narodima koji pokazuju lojalnost, mislim, nema šta. Neki kažu da ovaj spas od svega nas čeka na drugoj planeti, da se kolonizujemo Mars, da. A ovaj nismo ni na mesecu bili, jesmo da. Bili na mesecu. Pa gledajte, jako teško reći. Jako teško reći. Da vam kažem, to je, za mene je zaista, da nisam upoznao neke ljude, glatko bih rekao nismo bili. Međutim, upoznao sam Majkla Vucelića koji je bio u kosmičkog proga, to je jedan od sedam veličanstvenih. Upoznao sam Majka Davida Vujića, Majka Vucelića, Petra Vujića i tako dalje. Upoznao sam četvoricu od naše sedmorice veličanstvenih u tom programu koji je toliko mi uverljiv bio, Majka Vucelić koji je bio najznačajniji. On je spasao svojim Apollo 13, onaj Apollo koji je imao sudar u vazduhu, film je snimljen. Videli smo, mislim. I tako dalje. Da. Ono, Houston, nakon pričanja sa njima. Nakon pričanja. Houston, ne imamo problem. I šta, ja ne bi negde, jeste Kubrick snimio to, to ne bi ni moglo da se snimi u slovima mesečeve prašine i ostalih stvari onako. Neki ljudi su objavljivali intervju Kubrickov poslednji, na samrtnoj posledi, da on kaže, sletanje na mesec je moje remek delo, ja sam to sve izmislio. Ne, tačno je, ne, on je to izmislio. Snimio. Međutim, on ne zna da li su oni bili ili ne. Jer to ne bi moglo da se snimi na mesecu. Zbog mesečeve prašine. Ali, imao sam priliku da razgovaram sa Aleksandrom Aleksandrovićem, dvostrukim herojem Sovjetskog saveza i Rusije, koji je na svemirskoj stanici Mir, on je i kao inženjer, proveo 310 dana u kosmosu. Da. Na svemirskoj stanici Mir i Vostok. Kad sam ga pitao, bio u Beogradu, ovaj moj gost, kad sam ga pitao pre 10 godina da li su bili na mesecu, rekao mi je da. Kada sam pitao Leonova, koji je bio prvi izašao u kosmos u skafanderu i Leonovo bio u tom stanju, Leonovo, kada sam ga pitao, kaže da svakako su bili na mesecu. Ali vrlo ubedljivo. Kada sam pitao Georgija Ivanova, bugarskog kosmonauta, da li su bili na mesecu, mog prijatelja koji živi u Sofiji, žive, Bogu hvala, i dan danas, kaže, bili su. Pa to sumnju budi, ajde, pored onih svih pored onih svih fotografija kao one zastave koja se viori, osnovnu sumnju budi to što, ajde, bili smo, kao čovek je bio 70. godina na mesec, i onda sad kao ovolika pauza, evo sad ono slavimo, pre neki dan se spustio američka sonda neka, ili letelica koja je bila opremljena, tražiće vodu na mesecu, spustio se na mesec posle toliko vremena, ono svi slave, bravo, kao uspeh veliki, a kao toliko onda, još kao šetali smo po mesecu. Ja sam imao... Naravno da budi sumnju. Na priliku da upoznam, mi smo te 2012. godine, ja vodim udruženje Vazduhoplovne industrije Srbije i mi smo od 12. godine primljeni u Svetsku astronomsku federaciju u Napulju na 63. kongresu. Zašto ovo govorim? Zato što sam tu upoznao ovog kosmonauta koji je bio u prvoj misiji, Bože, kako mi je stalo. Znači, koji je bio u prvoj misiji, koji mi je rekao... Edvina Oldrina, tako je, koji je iz Indije. Edvina Oldrina, koji je rekao da su oni apsolutno bili na mesecu. Pa njih su jurili kao, ajde, zapunite nam se na Bibliju da ste bili. Jurili su Armstronga. Ali on je rekao, on iz nekih drugih razloga to nije hteo da uradi. Pitao sam i to, Edina Aldrina. Mike Collins je
to u našim ljudima u Americi. On je bio direktor onog muzeja Smithsonian jako dugo. I on je rekao da ih je on tako dugo čekao da je on imao evidenciju o tome da su oni bili na mesecu. Međutim, tu zabunu i teoriju zavere izaziva to što to nije tehnički bilo moguće snimiti. A to što je Kubrick rekao, Stanley Kubrick, da je to njegovo remek delo, zaista je remek delo, jer je zaista dobro snimljeno. Ali to ne bi u uslovima prašine kosmičke, znači, ne bi bilo. Znači, ono Kubrickovo je bilo kao neko vizualizacija onoga što je bilo na mesecu. Evo, ja vam samo kažem, od više kosmonauta, još nekih kosmonauta tu ima koji su mi rekli, obavezno pitanje moje je bilo, to ne bi ni ja. Ja bi bio sumničav. Kao i vi, upravo zbog tih uslova na mesecu, pazite, način sletanja na mesec sa onim modulom. Pa baš to onako, se ne bi kutija šibica. Mesecima se ne bi razišla prašina. Razumete? Ne znam kako bi u tim uslovima mogli da snime ovaj film onakve rezolucije i onakve, naravno da je snimljeno negde u Nevadi ili ne znam gde je to Kubrick odradio. Da li generalno mislite da je čovek sposoban? Neki od najpametnijih, najumnijih ljudi naše planete su govore da je spas čovečanstvu, da će nastupiti ako se bude pronašla neka planeta na kojoj se možemo naseliti i bukvalno početi iz početka. Da, znam, ako budemo neka mešavina veštačke inteligencije i... Pa, znate li za Neuralink što radi Musk? Da, što radi Musk, Ilija Masković. Ilija Masković, da. Njegov deda je, po mojim saznanjima, znači bio u četničkom korpusu i... Pa ja mislim da to je šala, vic. Ne, to nije šala. Ne, što ovo što pričaju, to je šala. Da je iz Republike Srpske. To je šala, ne. To je deo tog kninskog korpusa Popa Đujića koji je otišao, njegov pradeda je bio pripadnik Maskovića. Ipak jeste. Jeste, postoje i prezime i tako dalje. Otišao u Južnu Afriku. Otac ovog Elona Maska je otišao u Ameriku i Elon Musk je tako otišao u Ameriku. Gde su stekli bogatstvo? Jer on je ono baš... Moramo da istražimo šta je tata radio ili deda. Zaista, ne znam. Teško bi moglo da bude ništa, ali kažu da je bio izuzetno nadaren student i da je bio jako značajan. Znam samo da mu je deda jako maltretirao oca. U kom smislu? Fizički ga zlostavljao i tako dalje. Kažnjavao ga. Kažnjavao ga. Tako, postoji ta priča o tome, ali da je ono Ilija Masković i da ta njegova šlonost koju ono otvara potpuno prema Tesli i tako on pripadnik istog naroda. On to privatno i izjavljuje. Tu smo našli potku, vezu. Da, da, Ilija Masković. A nisam znao da je... Ne, oni su kao, to je veštačka inteligencija, rekli Ilija Masković je rođen u Šipovu, pa je odveden u Ameriku. Pa da, to nešto. Šipovo koje je u Republici Srpskoj. Mislim da je to vic, ali znači nije vic, nego stvarno... Ne, njegovo poreklo, njegov pradeda. Elon Musk vuče korene... Bio borac u dinarskom korpusu Popa Đujića. I tako je otišao u... I taj Elon može biti Ilija Masković, je li? Da. Mislim da se isto tako zove. I njegova ta sva pamet... kojom ruši granice i napreduje ka nekom drugom svetu, je u vezi sa Teslinim umom. Da će neko ko sluša ovo doći u situaciju da priča sa njim. Ja znam par ljudi koji su ga negde kontaktirali da ga najdirektnije pita. Da ja verujem u ovo što vam sada kaže. Zapanjujuća je njegova opuštenost i genijalnost. Genijalnost, da. Ja se sećam oko korona i tako dalje. Kada sam u nizu gledao, ja ne znam koji je način lansiranja bio. Da, Starlink njegovih. Satelite. Ja sam vidio to na nebu. On je slično Tesli. Tesla je vikao besplatna struja za sve, a ovaj kaže besplatan internet za sve. Da, besplatan internet za sve. Da. I zanimljivo je da je pružao usluge do nekle Ukrajincima i onda Gusavi. Da, oni su to zloupotrebili. Oni su zloupotrebili i on je to zaustavio i isključio je sve. Da, rekao je da neće na taj način da učestvuje u ratu.
Dobro, on je stvarno van tih ratnih operacija i svega. Da, želi da donese napredak čovečanstvu. Sigurno, ali definitivno je... To znači, naše gore liste. Naše gore liste, ali takođe bi bilo nemoguće da ovo sve to radi, a da to u tom, iza toga ne stoji vojno-privredni kompleks, pa mora. Američka armija, da, mora. Američka vlast i tako dalje. Mislim, jednostavno, on jeste genijalac koji sve to može da objedini, ali... A nama za uteku ostaje da verujemo da će Srbin biti prvi čovjek na Marsu. Da. Gledajte, to je, ja kažem, samo negde, Elon sprema, negde u kombinaciji. Šta je još problematično oko sletanja na, na mesec? Znači, oni su bili na osvetljenoj. Kako su preživjeli temperaturu koja se u dnevnim uslovima razvija? Koja je više par stotina stepeni. Taj skafander ne može da ih zaštiti od toga, razumete? To je stvar koja je zbunjivala mene. Nisam nikoga stigao da pitam o tome. Stvarno mnogo stvari je nepoznanica. Da, ali recimo u mojim, evo, kada se sledeći put videli, ja ću vam pokazati dve knjige koje je napisao i izdala naučna knjiga Zagreb. Majk Vucelić mi je, Milojko Vucelić, je tako, koji je bio jedan od šefova programa Apollo, mi je ostavio te dve knjige na poklon. Gde kaže... ja sam mu samo poslao, kaže, ja sam ispodlačio neke tekstove, hoću napravim izmene, kopiraj mi i pošalji mi u Ameriku. Ja sam mu to poslao. Naravno, kad sam ga na Beogradskom aerodromu ispratio, to je bio naš posljednji susret. Kasnije smo se čuli, dopisivali i tako dalje, ali mi je ostavio dve svoje knjige, te koje je napisao o Apollo 11 i Apollo 13. Zašto o Apollo 13? Zato što je on to prespajanje između modula, znači posle da je krenula ka mesecu. Oni su morali da nađu dodatnu struju za povratak na Zemlju. Oni su morali da nađu dodatnu struju i kiseonik zato što je nešto udarilo u neka, strukturu. Da, u strukturu. On je našao načina da to poveže. Genijalac. Bili su oštećeni. Da, bili su oštećeni. On je, i morali su da prekinu misiju. Sve mi je pričao o svom detinjstvu. On je iz... otac mu je bio... iz Garešnice su oni, znači iz Gorskog Kotara. Otac mu je bio inženjer na železnicama. Kad je krenulo, živjeli su u Bjelovaru kada se dešavala NDH i tako dalje. Njegov otac je bio za to da morali su pređu u katoličku varu. Da bi sačuvali bolji život. Majka i otac, brat, to nije htio, stariji, i došao je u Beograd. Nisu se raspitivao u nastavku o njegovoj sudbini, ali to mi on oceo je u hotelu Moskva. Ja sam organizovao intervju kog je on dao za NIN. Tada, onako baš, vodio sam ga u Vršac, u Pilotsku akademiju, u Vazduhoplovni savez Jugoslavije, jer je kao jedriličar nekada neko zlatno C osvojio za neki rekord i tako dalje. U preletu. Mislim, da, tako je, jedriličari imaju prelete. Ili u dužini, ostanka u vazduhu. Pa da. U dužini. Da. Bio je u tom Saveznom vazduhoplovnom centru i tu je postigao rekord, i onda smo mu priradili dodelu tog priznanja koje je on ovde zaradio. A inače je završio Strojarski fakultet u Zagrebu, otišao na specijalizaciju u Cessnu, u filijalu američke Cessne u Nemačkoj, i iz Nemačke tim poslom otišao u Ameriku. Koliko je realna ona priča o jugoslovenskom raketnom programu? Da smo prodali Amerikancima za teški novac neki naš raketni program, koji su oni kasnije iskoristili dosta za... Ja sam upoznao dosta naših ljudi koji su otišli i koji su sarađivali na tim stvarima, ali za naš direktno kosmički program, to je za mene naučna fantastika. Ništa o tome ne znam. Ne bih se usudio da kažem. Ali lično i ne verujem, moram da vam kažem. Ja sam stvarno na početku našeg razgovora sam rekao da toliko ima tema o kojim sa vama mogu da razgovaram, i ne postoji ni jedna koju sam tražio da vi niste pa dobro, ali sve je nekako u skladu sa tim koje sam ljude upoznao u životu, koji je već onako ohoho. Ali sam rekao sebi, pitaću ga jednu stvar, ali nadam se da neće da se naljuti. Da ste vi pripadnik, član nekog tajnog društva? Ne. Nikad niste bili, i da ste dolazili u kontakt, da ste bili u iskušenju? Da, znao sam ljude koji su bili. Da li su vas zvali?
Bilo jer je. Ipak ste odlično informisani o svemu. Bilo je i toga, bilo je i toga, međutim, nikada nisam... Tu smo negde prekinuli priču o tome, da sada ne pričam o tome, o čemu se radi i tako dalje, ali nisam član nikakvog tajnog društva. Jednostavno... Da li su vas zvali? Molim? Zvali su vas. Zvali su me, definitivno. I odbili ste? Da. A zbog čega? Pa gledajte, jer sam ipak nekako u duši hrišćanin. Razumete, mislim da to nema veze s hrišćanstvom, da to nema veze sa mojom verom. Sad na isto ovo je to simptomatično, to savezništvo između pravoslavnih Rusa i Irana, na primjer, muslimanskog. Da, da. A baš je jako savezništvo, verovatno zato što imaju zajedničkog neprijatelja. Da, jeste. Ne znam u kojoj meri je ostalo to, ta nepomirljiva varijanta između sunita i šita, ali u svakom slučaju gledam šta se dešava u Crvenom moru. Gledam šta rade ovi Huti, pa to je, oni razvaljuju. Da. Ali zašto ne mogu Amerikanci, Englezi i jordansko vazduhoplovstvo, zašto ne mogu da poraze Hute? Pa jordansko vazduhoplovstvo je mnogo gore, ali gledajte, oni su, to je teško, zašto nije Amerika porazila Talibane? Zašto su onako sramno pobegli iz Afganistana? Te u papučama vojnike teško pobediti. Razumete? Oni su jako prilagodljivi. Ali uspeli su da srede Gaddafija, da srede Sadama, Sadam imao armiju. Ona iračka armija bila... Šta je Gaddafi? Gaddafi iz šatora došao da živi, napravio urbanu sredinu, napravio raj od Libije. Ko je bio tam? Zna šta je on uradio za preporod Libije, Afrike, Severne, uopšte i tako dalje. To je tako brutalna stvar koju su njemu uradili da ne mogu da vam opišem. Znači, mnogo prijatelja ima među Libijcima, mi smo njih školovali u Vazduhoplovnoj akademiji, u našem sistemu obuke i školovanja i tako dalje. On je napravio čudo, on je od same Libije i to što su uradili je jedan od upozoravajućih zločina. To je bilo upozoravajuće, da će oni nastaviti sa tim. Sjećate se onog satanističkog oduševljenja, recimo Hillary Clinton, koja je davala izjave upravo u tom, potpuno. Eto nas kod sekte Kosti i Lobanja. Da, da, da. To su oni. Da, da, jesu, definitivno. Ona je tako histerično bila oduševljena time što se dešava u Libiji. A recimo, bio sam u Libiji i u situaciji kad je počela da se gradi. I u situaciji kada je ona izgrađena već. Mi smo zaista imali, mi smo osnovali njihovu vazduhoplovnu akademiju. Mi smo u Misurati imali svoje nastavnike letenja koje smo poslali tamo. Mi smo preleteli avione preko Sredozemlja iz fabrike Soko, gde su proizvođeni. On je bio baš vezan za Jugoslaviju. Bio je i tekako vezan. Oni u susednim sobama su spavali piloti Libijci koji su sada generali i komandanti ili su bili kod Gaddafija. Zaista smo imali program, vrlo ozbiljan program saradnje sa njima. I on je uopšte od Libije napravio. I sad svi razmišljaju da je tu problem u nafti. On je u samoj Libiji, na jugu Libije, su se nalazile vrhunske, to čovjek ne bi znao, moj dragi prijatelj, profesor Toša Ninkov, koji je umro prošle godine, ili pretprošle, kad smo pričali o Libiji, tada je bilo aktuelno to na nekoj slavi, pitao me, da li znaš gde su najveće rezerve nafte? Ne nafte, nego pitke vode. I sad lupam, Bajkal, ovo, ono što je logično i tako dalje. Da, tako je zvanično. Ne, kaže, u Južnom Sudanu. U Južnom Sudanu, u Pešku, to jest, ako prenesete to u Južnoj Libiji, i šta je on, on je krenuo da radi ozelenjavanje, voda će biti najveći problem čovečanstva. On je počeo da radi ozelenjavanje pustinje od zaliva Sidra prema kontinentu Afričkom i tako dalje. Ne više je to zasmetalo nego eksploatacija. A sekta Kosti i Lobanja hoće to sve za sebe. Naravno. Mogli bi o tome još mogli bi. Baš ovako, kao otvaraju nam se pitanja jedna za drugima, ali evo,
bar za sada, da... Da, najmanje smo o avijaciji pričali. O avijaciji, da, dobro. To ima vremena. Da, to svi znamo, to svi znamo. Ali nismo znali za ovaj Južni pol i tu flotu. Da, Južni pol je bio... Dosta oko, a ovaj... Definitivno. A ja sam htio da vam kažem, o tome je pisao, kada sam pomenuo generala Ivašova, on u svojoj knjizi. U toj knjizi gde opisuje slučaj admirala Byrda. Piše o njihovom pokušaju 46. godine da dođu do Antarktika. Oni su sa tri podmornice skrenuli ka Antarktiku. Ta ista trouglasta tela koja idu istom brzinom kroz vodu i kroz vazduh su ih napala. Oni su se okrenuli i vratili nazad. I ta zanimljiva karta Antarktika sa zemljom kraljice Mod bez leda, za mene su najveća misterija te karte admirala Rej Sapirija iz 1500. godine. Da je on opisao Antarktika kao jedno mesto. I sad sve tajne oko toga zašto je Južni pol demilitarizovan. Šta reći o piramidama širom planete? Da. Dobro, to u sledećem vašem gostovanju. Dobro. A za sada da završimo našu priču. Poštovani gledaoci, hvala vam na strpljenju. Gledali ste podcast Informer televizije. Gledajte nas i u buduće. Hvala.